Znači, Miševići. Dragan? Lije. Dragan, da. Lije. Da. Znači, za vas su rekli da se za kuće otvorila velika rupa. Evo, ima, ima. Evo. Da, to da pogledamo, znači. Evo. Ima tu još onaj... Treba to, evo, vidi. Da, kuća je popucala. Da. Popucalo, treba to spin skroz. Ima i ovdje. Vjerojatno, evo, ima i ovdje isto. Ovdje, da, to, dobro. Oh. A vjerojatno iza toga, vidite kako se pomjerio taj regal. Gore na mjesto, jedan se slupo. A to su popucali zidovi, to je sitna cigla. No, da, da. Da, ali je dobro što je sitna cigla, bilo to gore. Ja tako smatram da... Da, da, to je svijetli. Da, ali ima tu još, treba to skinti, ja to nisam dirala, ja sam samo ono što je onaj... I dimnjak, znači popucao. Dimnjak. Evo vidite, i ovdje... Dobro, nešto malo pločica, ali to nije strašno, evo vidite ovdje ovo. Dobro. Ali znači, nije se nigdje rupa otvorila u zemlju da kuća tone, to su pisali po internetu da se... Ne, jer... jedino ne znam gore, kod komšija, ali ovdje kod nas... Jer i... ovaj gore u Mečenčanima, znate gdje je to? Je, znam. Da, da, stvidno ono ne. Da, ono baš, ali ja tamo idem u ribolo pa znam, tamo baš da, da. I ranije je bilo podzemni voda, ti stojiš na njih i čuješ kako teče. Da, da. Ma ja sam zato došao jer je rasla, neće da objave ko je to napisao na internetu. Neki Tadić kažu, ima tu ko Tadića, Miroslav. Tu da živi Tadić. Ja ne znam, Tadić gore kutarama po dvoru, to. Ne znam. Da. I u Džan Đura naš bio. Mečenčama. Ne, sad je on meni bio šef. Rastavac. Znači, rupe se nisu nikakve otvorile. Znači, otišao je dimnjak, zidovi popucali. Evo. Znači, spada žbuka, ali to je znači 90% kuća. Evo ja čisto, ako budem ja šta mogu, ja ću po internetu sad reći. Pa, znači, da bude akbar... Aj, gle, ja u to čista sumnjam, znaš kakva je naša država, da čista biti, jer to će polapat međusobno. Kao i uvijek. Da, i ovo što je dobro, bio koliko od vas da je donio nešto ulja i to tako. Je, bilo su naši vatrogasci, ma da. Bili su bili povunjci? Ne. Nije niko iz povunja dola? Ja sad ne znam, vatrogasci su bili... Pa vjerojatno jesu oni, da. A sad ja ne znam koji. A da, jer je vatrogasno, zato što onima pišu da ništa ne dijele, dijele. I oni, znaš, jer opet kuškaju da... Ma dobro, sad će biti uvijek. Da. Ja sad mnogi ljudi ne poznam, da ti se mi kažem. Ma dobro, vatrogasci jesu, to je Crveni križ i... Ma da. I jeste, oni su bili naši lovci, donijeli su tu lovčko... Znači, ali kuća sad... Napisali da nije za stanovanje, da će se urušiti, šta ja znam. Ovo je normalno. Evo, meni, vidite, ja, popucali, svaka je dobro, kuća takva. Dobro, ja sam ja građevinac. A onda znaš. Bio i, da. Ali, priče da. Mene, ne mogu sad reći da idealno. Ma nije, da ma nije, da. Vi, jer sva ova sela po brdima su dobila. Ja sam išao gore kod Rogulje Baje u Zrinj. Da. Njegova je... Rasula, sad isto sitna cigla i to je prvenje prije drugog svjetskog rata. A, da, znači to. Da, ali koliko znači, ja se jučer svađao po tom internetu snima i što ne gore slikaju kući koje su napuštene. Naš narod, tuda Poravovci. Sad ću vam pokazati slika, ne znam li imam internet. Znači slikaju te kuće koje su napuštene, ne bi li neko povuku obnovu na nju. Znači, a nije niko bio 95. No, da. Ništa, ja ću sad ugas kameru, znači to. Pa